I onda idemo na ovo. Dragi moj, pljeskavica zakiva. Sve je u ovoj kombinaciji dobro. Prvo, ja ovog čoveka obožavam, prepoznajete mu svi glas. Probat ću šta on poručuje, to je probat ću ovu pljeskavicu koja izgleda preukusno. Ne mogu baš svaki put da poručim šta on jede, zato što on jede po najskupljim restoranima i hotelima. Sad on je jeo tu pljeskavicu u jednom od najskupljih hotela kod nas, Hilton, gdje je noćenje po jednoj osobi oko 150-200 evra. I taj hotel ima restoran koji se zove Two Kings by Hilton. Uglavnom u njemu jedu ljudi koji dođu u Hilton kao da gosti hotela. Ali ima i za nas smrtnike preko Volta. Sad upozoravam da ćete se šokirati cenama. Ta pljeskavica koju je on jeo košta 15 evra i zove se pljeskavica šefa kuhinje. Vi mi napišite, ali ja mislim da je ovo najskuplja pljeskavica u Beogradu i ja ne znam šta mi je bilo da ovo poručim. Šalim se, naravno, reći ću vam da li ova pljeskavica stvarno vredi, jer sam za ove pare mogu da kupim 4 pljeskavice na jednom mestu koje odlično pravi pljeskavice. Što se tiče ocena, ljudi ima samo 82 ocene, ali